danas, mašala, putujemo vozom iz Medine u Meku. Pola 4 poslije podne smo krenuli. Evo sad je momentalno 173 na sat kilometar. 21 stepen, 173 kilometra na sat. Zamijetili smo umru, obukli su ihrame, muškarci, žene onako kako su bile i idemo da obavimo umru. I dotlamo ćemo da učimo. Za 2 sata smo vozom u Meki. 430 kilometara. سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم هون علينا سفرنا هذا واطو عنا بعده اللهم أنت الصاحب في السفر والخليفة في الأهل اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل وإذا رجع من سفره قال ذلك وزاد آيبون تائبون عابدون لربنا حامدون ندعو الله أن يجعل سفركم سعيدا وعودكم حميدا نستودع الله دينكم وأمانتكم وخواتيم أعمالكم زودكم الله التقوى وغفر ذنوبكم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Obukli smo ihrame i sad u ovom vozu nećemo stajati nigdje. A ne možemo imati ništa na sebi kao što treba, kao što hađije rade. Samo ihrame, mi muškarci. I onda ćemo da kažemo lebejke umreten. To znači u prijevodu gospodaru odazivam ti se umrom. Ko ne zna na pamet da kaže riječ koje će prilikom tavafa govoriti, može sebi da zapiše, to mu najpametnije ako nije naučio na pamet. Evo, na primjer, ovako imate jedan papirić, za 2 sata vožnje može se naučiti na pamet. Ko ne uspije, može to učiniti tokom tavafa. Tamo kad budemo tavafili, najbolje je na bosanskom jednu dovu proučiti, na svom jeziku reći ono što želimo, to nam je na srcu, koje su naše želje. I onda učimo ono što znamo, samo da ne šutimo. Nemojte dozvoliti da vas neko ometa prilikom tavafa. Imaju drugi ljudi koji će prolaziti pored vas i glasno govoriti neke druge riječi koje će vas možda omesti. Nemojte sebi to dozvoliti, vi zadubite se i učite ovu lebejke umirete i tako dalje. Prilikom umre nije obavezan abdest. On je obavezan kada se bude tavafilo 7 krugova oko Kjabe i onda treba 2 rekata klanjati i tada treba abdest. Znači bolje da ga odmah imamo, već da to se poslije u onoj gužvi ne bi mogli ni snaći kako bi to sve odradili, da opet stignemo svoju grupu. Zato je savjet da se s abdestom krene iz svojih soba na umru.
Sad ćemo prvo u sobe gdje ćemo ostaviti stvari i onda idemo na umru, ako Bog da, inšallah. Allahu ekber. Poslije toga idemo od Safe do Merve tavafit 7 puta. U jednom pravcu je jednom i tako 7 puta. I idemo se šišati kod berberina, a žene idu u svoje sobe da se ošišaju. Šišanje mora biti kompletne glave, bilo da je načelavo, bilo da je dio kose, ali mora biti kompletna glava ošišana. I evo, nakon 10-ak minuta, kilometri na sat prikazuje 300 ravno, 299 pa 300, časovo. Tako da znate da sad putujemo 300 na sat. Ali ne izgleda to tako. Prolazi brda, prolaze palme, prolaze kuće, bašte, većinom je sve sivo, osim ako nije posađeno i zaljevano. Evo vidite, tu su neke manje plantaže sa par kuća i ima i džamija manja. Evo vidite, sa manjom munarom, to je to. Evo. Kada zanijetimo umru, onda nema više, imaju pravila, nema više da se radi ono što se ne smije raditi. A to već trebamo znati šta je to. Tako da sad idemo na umru čisti. I takvi trebamo biti sve dok se ne ošišamo. I to bi bilo to. Ako sam negdje pogriješio, halalite, braćo i sestre, ispravite me u komentarima. Allah vas nagradio svakim dobrom. Amin. Evo ovdje još uvijek zeleni se trava poslije onih kiša od neki dan. Usput tavafimo, učimo dok se vozimo vozom prema Mekke. I evo nas, stigli smo u Meku. Eno vidi se tamo onaj sat kod harema. Sad čekamo autobus i onda idemo u hotel. Poslije toga umra, ako Bog da.
لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة